Marko Stojanović, dobrodošao. Bolje te našao. Ovo mi je najbrže dogovaranje za podcast ikada. Ja sam bila, poslala tebi poruku da mi se dopada tvoj rad i da li si zainteresovan da dođeš kod mene u podcast i ti si rekao mogu sutra uveče. Pa znaš kako ja tako funkcionišem, tako sam i, evo, da ti kažem iskreno, kad sam tako dogovarao neku saradnju u Hrvatskoj sa Petrom, eto reći ću, mi smo se bili čuli nešto ujutru, ja sam već popodne bio tamo. Da, tako da meni sjajno. Nikakav problem. Da, to je sjajno. Obično mi je svaki podcast ono mjesec dana unapred, pa ne znam ovako, pa onako, pa kad može, kad ne može, kad ti ono, sutra uveče, studio može, to je to. Let's Inače go. Sam u životu bio sve i odmah, tako da ajde. To je, ide uz to, da ide uz karakter. Ovako, moram da kažem par stvari. Ja sam, prvo, mene je privuklo, sad ovo je možda malo neočekivano, ali mene je privuklo, pažnja mi je skrenuo moment na tvojim socijalnim mrežama što ti slušaš Južni vetar. Da, i što su svi, pogotovo, znaš, kao danas, svi su nešto u fazonu, ne znam, svi slušaju Phil Collinsa, ne znam, Andreju Bocelija, niko ne sluša ono, narodnu muziku i ti si ono kao Južni vetar, to je to, nema foliranja i meni je to sjajno. I onda sam malo pogledala tvoj profil i nekako mi se čini da si ti jedan od, ajde da ne kažem, ima super ljudi, kvalitetnih i na mestu, ali čini mi se da si ti lik koji je baš onako to što jeste na socijalnim mrežama. Pa vidi, ja iskreno ti kažem, to je to, to je to što se vidi tamo, to je uživo. Inače, Instagram po meni je danas, ono, svi ljudi prikazuju neke najlepše trenutke u životu, naravno nećemo, prikazujemo tu svašta nešto, što nam, svi imamo mi probleme, stalno nam se dešava nešto i lošo i dobro, ali ja nikad nisam hteo da sad ja tu nešto radim privatno drugačije, a da na društvenim mrežama prikazujem nešto što je ono neko drugo moje lice i to nije tako. Ja nemam nikakav problem s tim. Ja sam više puta i na storiju, znaju ljudi koji me prate, objavljivo i 7-8 vezanih storija sa tim, sa tom muzikom, Južni vetar, to je to. Ili recimo evo sad, ja sad kad sam dolazio do Beograda, snajka moja, odnosno od mog brata žena, treba se da, od Boga zdravlje, dobit ćemo bebu u kući u porodici Stojanović, tako da ja dok sam dolazio sad od ozdo, neke sam pesme slušao i eto, ja sam takav, meni to, ja sam bukvalno ono, napunile su mi se oči suzama i to je to. Ta muzika meni je onako, da. Ja osjećam tu muziku isto i ja imam dosta ljudi oko mene koji su u fazonu naš, kakvo je ovo dranje, a ja sam u fazonu kada ti nemaš, ja stvarno verujem da ljudi ili imaju sposobnost da, da ne čuješ to samo kao dranje, nego da osetiš i kada osetiš to ima totalno drugu konotaciju. Znaš kako sam ja, ja sam skoro pročitao jednu rečenicu na Instagramu gde kažu da onaj kog dira tekst, taj je malo tužniji, a onaj ko se veseli kad sluša tu muziku, on je onako, da kažemo, on je srećan. E sad, ja sam tu negde u balansu između, zato što naravno imam trenutaka i kad sam srećan i kad sam tužan, kao i svi mi. U toku dana znam da mi se menja raspoloženje. Mislim, to je normalno, nećeš da bude... Mislim, meni ne bi ni bilo interesantno da sam srećan 24 sata, bukvalno. Znaš, ja ne volim tu ravnu liniju nikad u životu. Ili idem gore, ili idem dole. Ako idem dole, znači nešto nije kako treba. Ako idem gore, samo radim to dalje i to je to. Ja bih možda volila da sam malo više ravna linija, pošto je kod mene više ono, ti skokovi i padovi su baš ekstremni, ali slažem se s tobom. Bolje to nego da si ono ništa. Ali da, eto, to mi je bilo interesantno zato što ja isto na mom Instagramu često znam da uvežem tako storije i ne znam, to mi verovatno dosta ljudi otprati zbog toga, ali nikada se neću promeniti. Volim, tako da meni je to bilo simpatično i onda sam, kažem ti, pogledala ostatak sadržaja i sve mi je delovalo onako legit i na mestu i ajde sad šalo na stranu što se tiče i tih stvari, ali što se tiče samog posla, što se tiče pristupa, treningu, pristupu ishrani, meni se jako dopalo ono što sam videla kod tebe i zato sam htjela da malo popričam, da vidim odakle, kako je sve to poteklo, znači odakle znanje, odakle iskustvo, da sada imaš i takvo samopouzdanje i toliko zadovoljnih klijenata i toliko ono, da si potkrepljen, da kažem, nekim znanjem koje zaista može da da ljudima rezultat. Pa vidi, ja sam, moje školovanje je krenulo kad sam upisao srednju medicinsku školu u Nišu i tu sam ja već vidio da meni, o suštini, pre nego što sam krenuo u tu školu, ja sam krenuo se bavim treningom i ishranom, a kad sam
prešao u tu školu, onda sam ja vidio da mene ljudski organizam malo više interesuje nego ostale. E sad, naravno, to su bili predmeti koji su bili onako, da kažemo, nepotrebni, koji meni nisu ni značili, niti sam se puno interesovao, ali sam tačno upijao šta sam ja hteo, šta je meni trebalo. I ja sam anatomiju, fiziologiju, biohemiju, hemiju i te stvari imao uvek peticu. I ja tu vidim da matematika je bila 3, 2, 2, 1, dvojka. To je to. Ovo ostalo me interesovalo i to je to. I ja sam tačno znao šta će meni trebati u životu, šta ne. I nekako se voditi. Svađao sam se i s profesorima za neke teme, bukvalno možda to nije u redu, ali eto, mislim, ajde, profesorka biohemije koja mi je uvek bila onako, da kažem, draga, me ubeđivala da masti mogu se pretvori u mišić. Tako da u tom trenutku nisam imao toliko znanja kao sada, kažem, ali opet sam neke stvari znao i mi smo se tu raspravljali, ali ono, mislim, možda sam ja pogrešno i razumeo, da ne bude da sad pljujem daleko od toga, jer dosta sam i dobrih stvari naučio od nje, ali eto, to je neka... Ono što se meni čini sad iz ovoga što ti kažeš, imao si razvijeno to neko kritičko mišljenje. Znači nisi ono, sad neko ti nešto priča u školi i sad zato što je taj profesor ti ono klimaš glavom, nego si već i tad verovatno ono razmišlja o stvarima logično, čekaj kako može ćelija jedna vrste da se pretvori u ćeliju druge vrste, nema smisla, tako da ako baš pričamo o tom primjeru. Ali mislim da je to super imati to izraženo, ono, to kritičko mišljenje. Mislim da škola između ostalog, možda to i negde te škole koliko god da su i dobre i kvalitetne, opet nekad znaju da budu i zastarele informacije i tako dalje, ali bitno je da nam se razvije to da mi razmišljamo. Pa ako razmišljamo... Da. Ja ti kažem, ja sam to što me interesovalo upio, kasnije nakon završetka tog školovanja, prešao u Beogradu da studiram. Studirao sam na visokoj zdravstvenoj u Zemunu nutricionizam i dijetetiku. I isto se sreo sa raznoraznim informacijama koje nemaju veze s mozgom, nažalost tako je i meni je krivo zbog toga i mogu slobodno i ovako javno i otvoreno da kažem da diplomu nikad nisam uzeo, niti planiram da je uzmem, zato što u neku ruku kad kažem sad, kad me neko pita i kad kažem ja sam nutricionista, meni nekako to deluje kao da sam, ne znam šta rekao, naš, zato što su stvarno neke informacije koje su totalno nelogične, koje nemaju veze s mozgom, ali to je tako njima rečeno, verovatno oni to predaju tako i to je to. Ja sam završni ispit imao da programiram neku ishranu gde sam ja pisao neku tabelicu nekih 5-6 sati i nije na kraju ispalo kako treba. A to je totalno nepotrebno, znači neke informacije... Računali smo neke, ne znam ni ja, neke detalje, neke sitnice, neke nešto što u životu nikom neće trebati nikad i onda doručak, parče hleba, džem preko, računali smo kalorije iz toga, pa smo onda vadili sve posljedno. To je moralo sa zarezima, sa zapetama, tačnu energiju, kilo džula da izvučemo, znači totalno gubljenje vremena, ono da kažem iskreno. Jasno, pa mislim da te škole koliko god, mislim čini mi se da kod nas što se tiče ishrane, ajde i treninga, nisu kvalitetne koliko bi mogle da budu kvalitetne, tako da to je nažalost tako. Ali onda mene zanima, znači rekao si tu srednju medicinsku, ovdje nutricionizam i dijetetiku u Zemunu i FISAF, je li tako, to sam čula, isto sam negde čula. Ali s obzirom da sve to, eto, ima i svoje mane i tako dalje, mene zanima kako si ti, ok, kapiram da sad svaka od tih škola je tebe, upravo što sam rekla, navela na razmišljanje, pa si ti dalje čito, pa si naš, ok, ovo mi možda nema smisla, ajde vidim šta ima smisla i tako dalje. Zanima me čemu najviše duguješ, čemu dugujemo sada to tvoje znanje koje imaš? Ja sam najviše učio od ljudi koji su, da kažem, onako u tom trenutku bili dosta bolji sa znanjem od mene i čitao sam dosta, pratio sam ljude na Instagramu i na Facebooku, naravno tad je bio aktuelni Facebook. Tu sam upoznao i Marka Dimitrijevića u Beogradu. On je na FISAF-u držao praktični deo, onda smo tu još dosta imali kvalitetnih ljudi i predavača, Marko Stojanović, moj imenjak i prezimenjak, da, onda profesor Ostojić, njega sam i više puta sad gledao na televiziji i uvek mi je onako, da kažem, neka
privilegija kad ga slušam, jer čovjek stvarno barata materijom, da bukvalno mi bude onako, sram me bude kad ga slušam, da ja neke informacije koje on, da, ne samo što ne znam, nego jednostavno vidim da nisam dorasao tome. Takođe sam pratio i iz Hrvatske Roni Kovačić, on čovek, njega sam na Facebooku pratio, dosta stvari sam od njega naučio, on baš ide detaljno i baš objašnjava, imao je svoju edukaciju i za trenere i za klijente i sad sistem rada njegov ne znam kakav je, ali što se tiče znanja i recimo tih stvari što se tiče treninga, iskreno to dosta sam od takvih ljudi naučio, da kažem onako. E sad ja sam onda samo dobro posle da idem da se edukujem više, da više čitam, da više slušam, da iskren da budem, meni kad pitaju ljudi koju knjigu bi preporučio, ja ne znam šta da kažem. Zato što sam ja sve informacije koje sam upio tokom školovanja, medicinska škola, FISAF, nutricionizam, razmjena informacija, razmjena iskustava sa ljudima koji su mnogo učeniji i pametniji od mene, ja sam tu najviše naučio te stvari. To su mi te, i onda sam povezivao neke stvari i onda sam ja sam sklopio neki svoj sklop i smatram da to može i dalje da se usavršava i dalje da se radi na tome i da nema kraja tome, bukvalno. Nema kraja, htjela sam da kažem, mislim, hvala tim ljudima što postoje i evo, slušalci, gledalci, zapamtite, zapišite imena, zato što je stvarno dar imati ljude, imati kvalitetne ljude sa kvalitetnim znanjem od kojih možete da učite. Ali nadovezala bih se samo na jednu stvar koju si rekao. Čini mi se da naravno treba učiti od ljudi koji imaju znanje i to i nadopunjivati, ali mislim da je ipak i ove škole koje si prošla su ti dale upravo tu osnovu što si napomenuo iz biohemije, fiziologije, anatomije, na koje tebi onda dozvoljavaju da kada slušaš nekog stručnog, da ti razumeš o čemu on priča. A bojim se da ako smo samo baš priučeni da samo sad odjednom nemamo nikakvo znanje iz biologije i sad slušamo nekoga ko priča nešto biohemijski vezano za ishranu, znaš, skeptična sam koliko čovjek može to da shvati na pravi način. Pa naravno, zato i mislim, mnogi danas kolege moji tvoje preskoče dosta toga i onda, ja ne želim daleko od toga, meni niko ne smeta, niti sam ikad u ikome video konkurenciju, smatram da ima ogroman broj ljudi i na Balkanu i u svetu i naših i kako god, zavisi koje područje se radi, da svako od nas može da ima svoje klijente, možda meni neće odgovara neki tvoj klijent, možda će meni odgovara neki moj i to je to, da kažem onako, ljudi sami biraju. I to je to. Znači, nikad ni u kome nisam video neku konkurenciju, da mi neko zasmetao, da sad ja tu sad daleko od toga, a to sam osetio, iskreno da budem. Pa, mislim da je to upravo zbog toga, zato što kada si kvalitetan i kada znaš da kada daješ rezultat, kao i u svakom poslu, ako si dobar u njemu, za tebe ima posla, a verovatno osjećaju ljudi konkurenciju, oni koji se malo boje zato što ga nemaju toliko. Tako da mislim da je to taj... Ali ja nemam problem uopšte da kažem javno i to da postoje ljudi u Srbiji koji, sad možda ne moram da navodim imena direktno, ali koje sam ja svestan da znaju bolje od mene. Pa to je okej. Okay. Od mene ljudi su, znaju više informacije od mene, više su naučili, više su se trudili što se toga tiče i znaju bolje od mene. Nisam ja najbolji, daleko od toga. I smatram da onaj ko za sebe kaže da je najbolji, da je... Nažalost. Pa pazi, ja sam, kad pričamo baš o tim školama, ja sam osnovne studije radila u ishrani Australije, a i ta škola, isto tako kao što je tvoje iskustvo, iako je bila u Australiji, iako je to tamo sve na mnogo višem nivou, ja sam isto bila šokirana nekim stvarima koje profesori ne znaju. I neke stvari toliko zastarele koje se propagiraju. Ja sam isto kao i ti pre nego što sam studirala već radila i već sam znala iz bodybuildinga dosta toga. I onda dođem tamo i, znaš, neke stvari koje nisu. Vidi, moram da te prekinem. Na Balkanu kod nas postoje ljudi, znači seci me ovde ako to nije istina, koji endokrinologiju i hormone i metabolizam i hemijske procese i hemijske reakcije mogu da predaju, ali u najmanju ruku predaju profesorima, lekarima, doktorima i ostalim, koji su iz sveta bodybuildinga bukvalno, znam tačno na koga mislim, to su ljudi koji mogu da te delove, bukvalno, kako funkcioniš organizam, kako hormoni deluju na čoveka,
koji lekovi deluju, kako šta utiče na testosteron, šta na estrogen, šta na prolaktin, šta na progesteron, mogu da predaju. Znači, smem da se kladim, bukvalno da ono da postoje ljudi koji su toliko na sebi istražili i toliko na sebi osetili neke stvari. Oni su se u suštini, da kažemo, u neku ruku i žrtvovali. Žrtvovali svoje zdravlje, jer vrlo dobro znaš i samo o čemu ti pričam, da bi shvatili kako hormoni rade, šta se dešava sa telom, sa insulinom, sa hormonom rasta. A to, nažalost, lekari, doktori i još mnogo njih nemaju pojma o tome. Apsolutno, ne, apsolutno se slažem i ako nekad imaš, slobodno reci neko ime, često mislim da bi značilo i ljudima da čuju pa da znaju možda na koga da se usmere, jer to je najčešće su pitanja ko zna od koga da slušam i to. Ali, mislim, to je tako, nema šta, pazi, zato što to ti je isto kao i za sportske doktore. Ja često kažem ljudima, mislim, masa tih doktora koji ljudi idu kada imaju neke sportske povrede i sportske probleme, oni ne znaju, jer jednostavno i ne razumeju. I, na primjer, ako ti kao neki ozbiljniji vežbač bodybuildinga ili powerliftinga ili nečega tako, godiš kod doktora i kažeš, pa znate li, ja treniram, on nema šanse da on razume šta je tvoj trening. I onda ne može ni da ocenjuje. E tako ovi profesori isto, znaš, na primjer, eto, ja sam baš imala tako neke sukobe sa profesorkom, isto je bilo iz biohemije, iz patologije, koja žena, vidi se, ona je završila to zato što, eto, znaš, ono, kad si mlad pa bandoglav, ne znaš ni šta te interesuje, nešto završiš i tako je to bio njen karijerni put. Niti se interesuje, niti to ima ikakve veze sa sportom i sa sportskom fiziologijom i tim delom, znači tom delom priče. I ona zaista vidiš da ne zna. A, na primjer, ovi ljudi koji su morali na teži način da nauče sve te stvari, pritom mora da se isto kaže da ti ljudi koji su u bodybuildingu, oni su zaluđenici. To su zaluđenici. Ti ne možeš da meriš ništa sa zaluđenim čovjekom. Čovjek koji je zaluđen i opsednut sa bilo kojom temom, evo, naježila sam se sada, sa bilo čim da je zaluđen, znači njegovo znanje će uvek biti ono, znači, i da nema školu i to, ako je on toliko zaluđen, on će da zna do tančina sve i to je to. Da. Pa je li da? Da, slažem se sa tim, nema šta. Ja sam ti zato i rekao da ovo što sam rekao, da bukvalno postoje ljudi stvarno koji znaju toliko tu endokrinologiju i znaju hormone u prste i kako šta reaguje i kako šta sniziti, kako šta povisiti, kako bukvalno znaju 10 puta bolje od doktora. Slažem se. Znači, slažem se. Ja sam imao razno raznih iskustava gde sam na fakultetu doživeo da su videli su ljudi čime se ja bavim, odnosno tamo neki ljudi, ajde, nebitno, neću da imenujem sad, i meni rekli bukvalno da ću biti sterilan i impotentan zbog kreatina i zbog količine mesa. Da li je moguće? Da, moj odgovor je bio malo nekulturan na to, ali pomenut ću ga, nije mi problem nikakav. Moj odgovor je bio da mogu da provere kad god hoće. Da. Nažalost. Da. Mislim, nije na mestu, ali morao sam se branim nekako i malo je nekulturno bilo s moje strane tu, ali zamisliti situaciju gde to ti kao profesor. Da, znači, da, još se uključuju tu neki dodatni ljudi, svašta nešto je tu bilo, ajde, nema vesa. Hvala Bogu. Pritom ja ono što pričam na Instagramu, što pričam na društvenim mrežama, nisam izmislio. To što ja pričam, to su neki mnogo pametniji, učeniji, bolji ljudi od mene, istražili, proučili, dali teze o tome i ja sam to naučio, probao, video da radi i to je to. Da, ne pričaš ništa na pamet. Da, nemam potrebe, pričam na pamet i da smišljam neku toplu vodu, da sad nekom prodajem maglu i neku priču, nemam razloga za tim. Da. To je to. Ne radim sa bodybuilderima, niti ću ikad raditi. Pripremao sam neke ljude ranije, ali to nije moja sfera i smatram da će mnogo zahvalniji čovjek da mi bude, koji bude skinuo 5 kg za mjesec dana ili bude se osjećao lepše nego bodybuilder, da mu je procenat masti 7 ili 7,5. Da, da, da. Pa jasno, više se menja život, da. Pa mislim, to je ono, zato ti kažem, to sam baš i videla kod tebe i ja isto često to kažem ljudima, nemam ja nikakvo mišljenje. Znači, sve što ja pričam nije mišljenje, nego to je ono što su trenutno činjenice, što je utvrđeno, što smo videli da radi i to je to. To je samo edukacija, zato što oni vrlo često misle, sad ja sam izmislio tu i nekom nešto pomogu. Druže,
ja imam 28 godina. To je bilo pre 40-50 godina, neko mnogo pametniji od mene u laboratoriji tamo neko je nešto izučavao, vidio da to radi i to je to. Sad ću ja tu nešto da pričam, nešto da smišljam. Ja sam toplu vodu izmislio, evo vam klik i to je to. Daleko od toga. Mislim, taj što koji izmišlja toplu vodu, odmah da se razumemo, ne izmišlja toplu vodu. Ili nije, kao, nije topla voda. Dobro, ajde sad da pređemo malo na neka konkretnija pitanja, baš kad smo se dotakli te endokrinologije. S obzirom da znam da ti radiš kao online trener, znači koje uključuje, tvoja aplikacija uključuje i izradu trening programa i ishrane. Tako. Šta je neki najčešći metabolički problem, u smislu ono, insulinska rezistencija, štitna, to. Šta je najčešći problem koji srećeš? I prvo, ajde mi to reci, pa ćemo dalje. A najčešći problem koji srećem je bio holesterol, hipertenzija, insulinska rezistencija. To su onako, da kažem, podjednako neke stvari. Kod muškaraca nizak testosteron, visok estrogen, prolaktin. I sad će neko da misli, pošto su me prozivali više puta, sad sam ja nisam kompetentan da pričam o tome. Ja lepo imam analize i ljudi to su sami meni šalju, analize pre saranje, analize u toku saranje, analize posle saranje. Nemam više tu o čemu da pričamo. Ja, kad meni taj čovjek, to su brojke sa tim kad baratamo, to je to. Znaš, ne možda mi da smislimo nešto sad. Ajde onda da krenemo prvo. Napomenuo si holesterol. Dobiješ klijenta i uglavnom kapiram da su ti većina klijenata hoće da poboljšaju, naravno zdravlje, ali hoće da poboljšaju, verujem, ono, telesnu kompoziciju u većini slučajeva, da, ali usput, ako imaju neki metabolički problem, naravno to mora da se adresira. Ako je on visok holesterol, šta radiš? Ja, pre svega, meni se vrlo često jave ljudi i misle da je glavni problem u ishrani, a fizički su totalno neaktivni. I smatram da čovjek koji je fizički totalno neaktivan, koji sedi 7-8 sati za stolom ili radi neki takav posao, neće moći samo hranom da reši neke stvari. Kao što je, na primjer, taj holesterol. Mislim da je fizička aktivnost obavezna. A svako od nas može da izdvoji 1 sat 3 puta nedeljno. I ja sam to vrlo uspješno rešavao. Ti ljudi su jeli i jaja, i meso, i ribu, i slaninu, i orašaste plodove, i maslinovo ulje, i obično ulje, i svinjsku mast, i sireve, sve su oni jeli to. A sve to kontra se priča da to utiče na holesterol i visinu holesterola. Svi su oni to jeli, a mi smo holesterol doveli u nivo. Ali tu je bukvalno znači, unos holesterola, odnosno kad mi unosimo, nema veze sa visinom holesterola u našem organizmu, zato što svaka ćelija stvara holesterol sama po sebi. Svi znamo to. To su neke osnove, da kažemo. I ako je čovjek fizički neaktivan, sedi, lenj, hormonski balans je katastrofa. To sam i pričao, jer si ima videla si sigurno gde su isprozivali svašta nešto. Znači, hormonski balans je katastrofa. E onda to vuče probleme sa holesterolom, sa metabolizmom, usporava se metabolizam, pa onda imamo to problema sa insulinskom rezistencijom, gde ćelije nisu na insulin kako treba da osetljive. Nakon toga ide dijabetes, pa onda sve to je začarani krug bukvalno i onda samo problem za problemom. To je znači bukvalno žena koja je bolesna, da kažemo, ajde, i hrani se katastrofično i ima fizičku aktivnost, bit će zdravija od one žene koja nema fizičku aktivnost, a sve to isto radi. Tako je. Zato što jednostavno fizička aktivnost, čovjek je stvoren da se kreće, mora da se kreće, i ranije pre hiljade i hiljade godina niko od njih nije sedeo i niko od njih nije čekao da mu hrana padne na sto. Mislim, sad je to mnogo lakše, ali recimo oni su se borili, jurili, išli u lov i tu je čovjek sam bio, da kažemo, fizički aktivan. Gradili, stvarali, a sad je sve to mnogo se promenilo, više taj sedentarni način života i to je glavni problem, ta fizička neaktivnost, lenjost, da ne zalazimo sad u neke detalje, ali takođe i razni emulgatori, aditivi koji se nalaze u hrani, otrovi, veštački zaslađivači, tu su i oni pojačivači ukusa i svašta nešto, truju naš organizam i organizam je u totalnom disbalansu i zato je povišen nivo holesterola i trigliceride. A trigliceridi, ja sam pričao o tome hiljadu puta, trigliceridi se rešavaju za nedelju i po dana. Evo, radi analize, posle nedelju i po dana u normali.
samo neka proba bilo koja, eto, da izbaci belo brašno, beli šećer, peciva, slatkiše, burgere, picu, na dve nedelje neka to proba. Ne mora ništa da radi, neka proba to da vidi da će mu trigliceridi pasti. Pa da, ako su neaktivni zato što će da se konvertuje glukoza u mast, ako su aktivni onda da, ne mora, ali u ovim slučajevima, jasno. Dobro, ali imaš neki pristup, ono sad kao visoki holesterol i pod tim podrazumevamo da je onaj LDL deo holesterola povišen, HDL, HDL nije normalan ili spušten, da li imaš neki konkretan kao neki sad pristup u tim slučajevima, ne znam, smanjujemo zasićene masti ili više ideš na deo priče koji je vezan za šećer? Više na deo priče sa šećeri. Nisam se nešto nikad bavio odnos omega 3, omega 6 i te stvari, jer ne kažem da nije ispravno, ali meni je ovo uvek davalo rezultate. Ja sam evo imam milion rezultata u telefonu, da kažem, hipotetički, gde su holesterol i trigliceridi bili povišeni posle mesec i po dana u normali, a HDL bude čak visok. Razumeš? Zato što jednostavno su neke stvari iz ishrane isključene, neke su uključene, čovek krene da unosi dovoljno proteina. Na taj način njegovi mišići se ponovo hidriraju, pa onda dodamo ugljene hidrate. Naravno, nikad nikom nisam gasio ugljene hidrate skroz, smatram da to nema potrebe da se radi sa ljudima koji su obični rekreativci, koji nisu sad nešto ekstremi, koji ne žele neke ekstremne rezultate, nema potrebe za tim. To ja smatram i to je moje mišljenje, možda se neko ne slaže sa tim. Nema razloga da se vratim. Znači, kad neko krene da unosi dovoljno proteina i krene da se bavi fizičkom aktivnošću, odnosno treningom snagi u teretani konkretno, on svoj organizam tera da napreduje i tera ga bukvalno na anabolizam. A to je da se gradi nešto. Nešto se gradi. Najlakše je da se razgradi. Nešto se gradi organizmu. Znači, trudimo se da i na taj način aktivacijom mišićnih vlakana on više troši i tu glukozu koja ulazi i te trigliceride i masne depoje crpi ako smo u kalorijskom deficitu. Na taj način je to je ono, da, se reguliše sve bukvalno. Vraćaju se hormoni u balans. Sve je više momaka. Ja ću to da kažem, koji mi se javljaju redovno na Instagramu, imaju problem sa libidom. Oni mi kažu, evo, mislim, ajde, pa jave se ljudi, imam lepu devojku, imam, ali nemam libido, nemam ništa. Ja kažem, radiš nešto ti? Pa kaže, ja kažem, jel treniraš, jel radiš, jel paziš na hranu? Pa ne pazim ništa, znaš, kao idem kao pomalu u teretanu, to je nešto zbrda zdola, verovatno, i to je to. I ja onda lepo dam savjet, nema potrebe da me neko plati za to, razumeš, neću. Ja kažem, hoćeš nešto detaljnije da radimo, da će stvarno da ti bude zagarantovan rezultat, da je mogo ti pomognem, jer tu kod, izvini, kod testosterona i kod tih stvari treba lepo odraditi hormonski balans. Vrlo često su pogrešno lečene te stvari. Znači, ako je nama estrogen previsok, to nije dobro. Ako je prenizak, opet nije dobro. Znači, mora da bude u normali. Jer taj estrogen jeste ženski hormon, da kažemo ženski pod znacima navoda, ali kod muškaraca je bitan i za libido. Jer taj balans je mnogo bitan, opet. Znaš, može da bude i testosteron i estrogen u normali i sve, opet ima neki problem. E, tu onda možda treba da se malo obrati na neke psihičke stvari. Razumeš? Da, recimo. Ali sve češće mi se javljaju mladi momci od 20 godina koji imaju problem sa tim, jer igra igrice po ceo dan, ništa ne radi, sedi za kompjuterom, ne kreće se, to mora se desiti. Mora se desiti, ja imam i drugare oko sebe koji su takvi. I evo sad, na dosta njih sam uticao i sad su skoro svi aktivni. I to je to, nema šta. Znači, ono, moj najbolji drug je stalno sa mnom, evo danas smo trenirali zajedno, juče smo trenirali zajedno i on se trudi, uči, pita me, jel dobro, ponekad mi smara, jel dobro radim, dobro radiš, još nisi naučio prošlo, koliko prošlo nisi naučio, dobro radiš i tako, znaš. Tako da interesuju se ljudi i drago mi je, rekao sam više puta, što postoje ljudi poput nas koji mogu da deluju na drugi ljude oko sebe. Pozitivno da utiču, da, na okruženje. Pa zato je, s jedne strane, zato su i dobre te društvene mreže, zato što možeš onako da imaš veći reach i da dođeš do većeg broja ljudi nego do samog svog malog kruga, do ko bi inače mogao, da. A što sam htjela da kažem? Inače ti je praksa da kada ti dođe klijent uradiš biohemiju, krvnu sliku, biohemiju? Ne uvek, nego kad je potrebno. Oni meni kažu sami. Ako nešto imaju. Ja kažem, ajde vidimo šta je problem.
I ti si iskustveno to uvideo, znači konkretno rekao si za trigliceride da se spuste nakon što se rafinisan šećer, sve belo brašno, znači šećer, sve što je, da. Da trigliceridi padnu, a za holesterol si rekao da trening, da te, sama intervencija, samo da se uvede, da se promeni način, ono, delom da se promeni način života, da se uvede trening i to. Vrlo malo je potrebno, znači samo da se čovjek uobroči, bukvalno da ima tri obroka redovnija i da u tim obrocima baza bude protein, odnosno proteini da se unose, da li će to biti meso, riba, jaja, mlečni proizvodi, whey protein, nebitno, beef protein, kako god, i da pored toga unese neke namirnice koje su nisu spremljene u dubokom ulju, recimo ako imamo pirinač da ga spremimo, da ga skuvamo ili na pari ili kako god i da ga malo začinimo. Nema potrebe da to pliva u zejtinu i da to, razumiješ, to su i više kalorija i onda višak energije organizmu negde mora da ode, a ide u salo i to je to. I, znaš, dešavalo mi se često sa nekim klijentima da su im se trigliceridi povećali. A znaš zašto se to dešavalo? Dešavalo se zato što oni budu u deficitu. Tako je, budu u deficitu. I ja samo što kad krene da se bavi fizičkom aktivnošću, kad krene trening snage u teretani i ja ih stavim u deficit, masne ćelije krenu da otpustaju energiju, otpustaju masi, to su trigliceridi, otpustaju krv i onda budu, i oni se malo uplaši. Ja kažem, sačekaj, prođu nedelju, dve, vidit ćeš da će biti normalni. Oni budu normalni. To su neki procesi koji treba da... Ali opet, knjiga je nešto drugo, iskustvo nešto drugo. Da, to sam htjela da možda kažem, zato što iskustveno si to video na tim parametrima da tranzitorno dolazi do povećanja kada kreću da se metabolišu masti, može da skoči i holesterol i trigliceridi i dođe, da, spusti se dole. Insulinska rezistencija, famozna insulinska rezistencija. Žena hoće da poboljša telesnu kompoziciju, ali kaže, imam insulinsku rezistenciju, svašta sam probala, ništa ne uspela. Jeste, insulinska rezistencija. Ja sam sedao s jednim prijateljem i on kaže, evo, moja žena ima insulinsku rezistenciju i okreće mi telefon, logo od Glova, odnosno Glova. Kaže, to je njena insulinska rezistencija. Da, da. Tako da, ima i toga. Nije samo, sad, one vrlo često imaju totalno pogrešnu sliku o sebi. Mm-hmm. I totalno, ja znao sam vrlo često da kažem, ajde ispiši mi od ujutru do uveče šta si sve pojela. Mm-hmm. Gram proteina nema. Da. Iako će sad ovi što se zalažu za... Feminizam. Nećemo ne. Njih, ajde. Na biljne, vegani. Da kažu kako to ubademo. Ubademo ima 30 grama proteina, ima ubademo 30 grama proteina, ima. Šta si jeo? Bademe. Da. Pa šta da radim s bademima, ja, Burazir? Da idem da radim trening s bademima. Nemaju realnu sliku o sebi uopšte, žene. I tu nalazimo na problem i tražio sam vrlo često da mi ispišu lepo dan od početka do kraja. Nema gram proteina. Mm. Ajde, možda zaluta neko jaja ono u patišponju kada umute, pa tu ima neki gram proteina. I, nažalost, ja kažem, to je, sad ćeš da vidiš kako će za nedelju dana mnogo da ti bude bolji osjećaj. Zašto? Zato što uvedemo normalnu količinu, odnosno dovoljan unos proteina. Pa na to ja dodam malo orašaste plodove, pa na to ja dodam malo maslinovo ulje, te zdravije masti, pa kažem ubaci omega-3. Ja ubacim omega-3, kažem uzmi 3 dnevno. Ja, u apoteci mi rekli jednu. Jao, šta ćemo sad? Ako uzme 3, možda se umre. Ali zato od one porodične pice, od burgera i litra Coca-Cola, ne može da se umre. Mm. To je zdravije od ovog. Znači, ali jebi ga, ovo je tableta. A pritom u jednoj je tableti, ono, većina proizvođača, u jednoj tableti ne uneseš bukvalno trećinu ili četvrtinu neophodnih, ono, neophodnih masnih kiselina. Tako da i to je isto suplementacija problema, ali skrećem s teme. Dobro, a znači da li rekao si uobročiti se i uvesti protein u svaki obrok, da li ima potrebe što se tiče insulinske rezistencije u isključiti hidrate i koliko ugljenih hidrata i kakve ugljene hidrate ti daješ klijentima? Da, jako znam, bolna znam. Tema. Isključiti... Istina. Cijela istina. Uknula sam se. Isključiti. Isključiti hidrate, obavezno, banana, mi slučajno. Da. Ako imaš insulinsku rezistenciju, pojedeš bananu, ti si umro sutra, gotovo. Da. Ne sutra, za sat vremena si mrtav. Da. A onda bi ja samo vrlo lagano postavio tom
doktoru, kako god, pitanje, jel možeš da mi objasniš samo, imamo ovde bananu i ovde imamo pirinač, ovde imamo krompir. U čemu je razlika? Mm-hmm. Samo to me interesuje, da mi objasni razliku. Svi ti ugljeni hidrati razlikuju se samo u brzini. Mm-hmm. Opet zavisi šta smo pojeli uz to. Mm-hmm. Jer ako pojedemo bananu, koja će da se svari do glukoze, jer samo glukoza prolazi crevnu barijeru, je tako? Mm-hmm. Pojedemo pirinač, koji se svari do glukoze, opet samo glukoza prolazi crevnu barijeru. I za krompir isto. E sad, razlika je ako smo ustaj, recimo krompir ili pirinač, pojeli parče mesa koje se malo sporije vari, gde će možda se vari, ne znam, 3-4 sata, 5, malo usporiti i prolaz te glukoze u krv, odnosno u krvotok. Zašto neko ne sme da jede bananu, zašto ne sme da jede pirinač i zašto krompir? I dan danas nisam našao odgovor i niko mi nije dao odgovor. Zašto neko kod insulinske rezistencije ne sme da jede te namirnice? Jedna žena mi se usporničila skoro, ja sam se toliko potrudio, rekao sam daj mi broj telefona, pozvao, lepo na te nane objasnio njoj zašto i kako ona to slobodno sme da jede. Da bi bukvalno mi došli na kraju do toga da se insulinska rezistencija poboljšala. I ona meni kaže, ja ne mogu da verujem, razumeš? A neko je njoj tamo rekao, nikako banana, nikako pirinač, nikako krompir. Zašto? Mm. Evo zašto, mene stvarno interesuje zašto. Ko mi nađe odgovor, ko mi da odgovor slobodno, prihvatit ću. Evo reći ću, ne znam, ja ne znam, nisam znao, jer može neko da mi da odgovor. Zašto ne sme kod insulinske rezistencije to da se jede? Pa to uopšte nema smisla. Mislim da ovako, da oni to kažu tako zato što prvo doktorima je lakše da kažu isključi se ugljene hidrate jer nema greške. Znaš, kao isključio si sve, ne možda mu nađeš grešku. A ovako, ako kaže, znaš, ostavi na nekom pojedincu, pa znaš, evo, malo možeš krompira, možeš ovoga, možda taj pojedinac stvarno ode i pojede pola kilograma krompira ili pomfrit ili nešto i kaže, doktor mi rekao, ovako su oni oprali ruke, nisam ti rekao ništa. A naravno da to je teže i neprimerenije i neodrživo i nezdravo i nemora i sve što... Ali svi... Ajde, da ne generalizujemo. Uglavnom rade po šablonu. Domu zdravlja. Šablon je, pa da. Šablon, bukvalno. Zašto? Ta i ta terapija, to i to, to i to. Ajmo sledeći. Mm-hmm. Ajmo sledeći, ajmo sledeći. Ja imam prost primjer, evo. Moja baka od majke ima 72-3, ajde. Ne znam tačno, iskren da bude. Mm-hmm. Godina. I ona ima dijabetes koji nije insulinski zavistan. Mm-hmm. Znači, ne prima insulin. Mm-hmm. Ona je otišla kod doktora, njoj niko nikad u životu, nikad, niko nikad rekao nije kako da se hrani, šta da radi, na šta da obrati pažnju, ne. Ona mene u 12 sati uveče zove, šta smem da pojedem sad? Ja kajem, pojedi obrok koji sam ti bio rekao. Ja sam uzao papir i olovku i napisao sam ujutru to i to, toku dana to i to, uveče to i to. Mm-hmm. Mi smo nakon mesec dana imali glukozu u normali. Nekad pređe malo, ona uzima terapiju i dalje, nema veze, ajde sad da joj kažem, skini to, možda će da umre od mozga sama i nebitno, jer to je ipak ono da kažemo neki placebo, ali u suštini ne kažem ja sad da treba ja nekom dođem terapiju. Mm-hmm. Možda ja nisam kompetentan za to, niti se mešam u to. Mm-hmm. Ali što se tiče hrane, 100% sam siguran da može svako, da imam i dijabetičare, sa dijabetičarima redovno radim. Mm-hmm. Ja tačno njih teram da mi pišu vrednost glukoze, u toku dana, pre obroka, posle obroka, da vidimo šta njima najbolje, šta na njih najbolje deluje. A imaju, nose onaj constant glukoz monitor? Ono, da, i nos, da. I, retko, iskren da budem. Da, ovo, da ne, ja sam ih terao da mera isprosta. Ja sam trenirao jednu curu koja je imala u jednom trenutku glukozu 30. Ja ne znam kako ona i kako ona ostala živa uopšte. Ona ode u bolnicu, oni njoj daju 50 jedinica sporog insulina. Koliko je insulina, koja je glukoza 30? Da. 50 jedinica insulina sporog daju njoj uveče. Mm. Padne na 18, oni kažu, idi da spavaš. Ne znam. Da i padne na 18, ono. Da. Pa to, a od 3,6 do 6,6 znaš i sama. Znači, to nije normalno po meni. Niko je nije rekao nikad kako da se hrani. Mi smo trenirali, ja imam slike pre i posle, imam rezultate pre i posle. Mi smo trenirali, redom, tad sam još radio kao personalni trener, uživo sam radio s ljudima, trenirao sam s njom neki period, rekao kako da se hrani. Mi smo glukozu nakon nedelju dana na 6,3 imali. Vrlo lako. Pa šta je kako da... Smanjila je unos insulina
za 10, da ne lupnem sad, ne mogu setim, bilo je davno, mnogo je smanjila unos insulina, što je opet jako bitno, jer krvni sudovi kod dijabetičara mnogo trpe tu. Tako da, to su neke brojke, to su neki pokazatelji da ja radim pravu stvar. Da. Onda meni dođe neko i počne da mi soli pamet neke stvari, da mi priča, nikad nima dodirne tačke s tim. Ajde, pa, prijatelju. Najbolje, pa da, najbolje je uvek, mislim, kako da kažeš, najbolje je uvek samo imati dokaz. I ti nemaš bolje dokaz od rezultata, znači ukoliko je telesna kompozicija, znamo šta se tu gleda, ajde, kilometri, kilogrami, vizuelno obimi, merači telesne kompozicije, što se tiče biohemije, metaboličkih problema, znači uzmeš biohemiju, uradiš pre i posle intervencije nekih minimum 3 mjeseca i pogledaš i vidiš i nema tu šta. I ukoliko, tako je, i ti bukvalno ne znao ništa, možeš da sprovedeš nekoliko intervencija i vidiš kako šta, i, a pogotovo kad se baviš tim, koliko se baviš, posle nekog vremena vidiš. I onda to je, kapiram da je to jedna pozicija u kojoj si ti sada, u kojoj sam i ja, gde ne može bilo kakva informacija da me razuveri kada znam iskustveno šta se dešava u kom slučaju. Meni su zamerali što sam ja, ko sam ja da ja tražim rezultate. A izvinio sam, ja rekao dođi da ti odredim terapiju. Ja sam lepo rekao, uradi rezultate da ja vidim. Pa, ja tu moram i sebe negde da ogradim, da vidim da ja ne prihvatim svakog da radim ko mi se javi. Uh-huh. Vrlo često znaju ljudi to. Vrlo često kažem, ne radim sa tobom, ne mogu da ti pomognem. Stvarno, ne želim da ulazim u to. Uh-huh. Molim te, potraži pomoć na drugom mjestu. Nemam nikakav problem s tim, ne znam da ti pomognem. Kraj, završena priča. Tako i treba. A ima, na primjer, ljudi koji ima za jednog klijenta koji, ja mislim da je on još na programu, nisam siguran, koji je bukvalno, ja vidim da će čovjek da mi oduzme svu energiju. Da. I on ne odustaje. Ima tih ljudi. Hoću. Ja kažem, nema mjesta. Jer što nema mjesta, neću, sad, da. Čuće ono, vjerojatno. Da. Mislim, ne biti najde. Nema mjesta, ne mogu da radim s tobom sad, nemoj, jer vidim da će stvarno da ono. Na kraj si ispostavila da skroz lagan, kad sam ja njemu sve dao, pojasnio lepo, dao šta da radi, on zna šta da radi i to je to. Tu mora da se onako daje ljudima, mislim, da se razumeju i ljudi zašto tako, zašto taj čovjek isti, ko zna kod koliko je ljudi prethodno bio koji su mu davali neke režime van pameti, i onda on ono više, naš uplašen, ja znam, ja imam takvih iskustava mnogo sa ženama koje ono dođu sve ono, znaš, one su toliko uplašene kako će i šta će, i ono priprema se psihički. Ja kažem, ovo će ti biti ono nešto što si najlakše ikada radila. Znači, sve što si radila, veruj mi, ovo će ti biti lakše od svega što si ikada radila, a imat ćeš najbolji rezultat. Ljudi su uplašeni zato što, nažalost, većina ljudi, to je sajde ne većina, ali dosta ljudi upravo radi to, taj generički pristup gde je najlakše niske kalorije i seci sve hidrate, sve ono mnogo rigorozno, restriktivno, nepotrebno, i onda ljudi više, znaš, uplašeni, preplašeni. Tako da, pa to ti ko ona priča deluje... ciga kad je hranio konje. Na kraju kaže umro. Pa umro kad nisi dao da jede. Da. Ove, ja sam postavila story baš, neki dan sam pitala ljude šta zanima, i večito pitanje, u deficitu sam, ne gubim kilaž. Ja sam ono, odakle da, odakle početi da objasniš, da, po da nisi u deficitu, da. A pod B, žene su toliko uništene metabolički od upravo tih svih ljudi koji imaju takav generički pristup, evo ti dijeta od 1000 kalorija, 1200 kalorija, zato što će to većina žena sa tim da inicijalno izgubi neku kilažu, i ona to radi ko zna koliko vremena, i sad naravno da ne može. Ali pazi sad, ja sam nalazio na probleme. Ja znam da ta žena mora da unosi 1800-1900, mm-hmm. Znam. Ne može da pojede 1200 čiste hrane. Mm-hmm. E, to je problem. Mm-hmm. Pa pora ja onda mora da dam 1200. Dam 1200, ali uvijek pišem, ja uvijek dam više, a pišem tamo da njima piše manje. Jer ona se boje. Ja tačno znam. Znaš, ja ako nekom, to je malo i psihički moment, mm-hmm. da ja nekom dam da piše tamo 1300 kalorija, znam da on ide na 1600, mm-hmm. ja sam miran da njemu ne može ništa se desi, i to je to. Ali sam vrlo često morao, ne može da pojede, nema šanse. Jer ona je jela milku, celu 300 grama, koja ne znam koliko ima kalorija, da ne lupam, mm-hmm. sigurno ima preko 800-900, možda i više, mm-hmm. pa mislim da i više. I sad ti da njoj daš parče mesa i 50 grama pirinča i punu činiju salate, to da. Nema ni 400 kalorija. Ali mnogo njoj, da. Ali mnogo količinski. Mm. To je isto problem. Mm-hmm. Pa i to je problem, i problem je to što protein je ogroman problem. To je iz mog iskustva ženama takvim, pogotovo koje imaju insulinsku rezistenciju, jer su one navikle da jedu ogromne količine čistog šećera, što je jako ono
brz, mislim, ono, pik i skok i spuštanje i brzo, vrlo su brzo gladne, a protein, kao što kažeš, ono, zasitniji i ona svaka pojede i malo proteina, neku ravnoteženu količinu, jel te, 100 grama, 150 grama, ona sita pa, sad odjednom, to je prvi to, put da. U životu. Da. I onda da ona pojede 100, 120, 30 grama proteina, njima je to kao kuća problematično, tako da nailazim na taj isti problem, iako je teško to, ali toliko su srećnije ono žene kad konačno ono nauče da mogu da se hrane i da funkcionišu normalno, a da imaju dobru telesnu kompoziciju, tako da to je lepa strana posla. Da. Meni su ljudi, mislim, ja sam to rekao u par podcasta, imao sam i gde su ljudi, gde je, ono, su dobili dete bukvalno, zato da. Što smo, da to sam postavljao, videla si sigurno. Da, oni su se meni javili sa porukom kasnije, ja imam taj screenshot, čuvam ga, da su presrećni što su dobili dete, da je ona rešila svoju telesnu kilažu, odnosno da je rešila insulinsku rezistenciju. Da. I sad ti ćeš da lečiš policistične jajnike. Ne lečim ja policistične jajnike, brate moj. Ja dam ljudima samo da se hrane kako treba, da budu fizički aktivni. To dođe kao, da kažemo, nus produkt izlečenje toga. Ali to je rešenje, zato što ja sam tebe to slušala, si pričala na nekoj televiziji i to je suština. Zato što svi ti metabolički problemi, znači metabolički sindrom, šta u tu spada, visok krvni pritisak, holesterol, insulinska rezistencija, štitna žlezda usporena, znači svi ti problemi su posledica lošeg životnog stila i loše ishrane. Tako da kada dođe kod tebe, ne, ti nisi doktor, ti ne prepisuješ terapiju, ali ti bukvalno koriguješ sve one faktore za koje si školovan i učen. Kao prvo, mislim, u Srbiji i Australiji je to ne, kako se to kaže, neregulisana. Fakultet se zatvorio, nema. A, da imaš mi ovo lektor, obično je uvek... ništa, evo znam kako se kaže, samo sve. Neregulisane su industrije i industrija fitnessa za trening i nutricionizam, tako da može da radi svako. Loša stvar je što radi svako, dobra stvar je što apsolutno imaš pravo da prepisuješ, da prepisuješ dijete. Tako i u Australiji. Tako da ti kad neko dođe kod tebe za bilo koji metabolički problem, upravo ti ga i rešavaš, zato što rešavaš sam uzrok problema, a ne posledicu. Tako je. A i nemaš problem u smislu nikakav legalan, jer da prepišeš kao neki lek, da i to doktori rade, ne smeju, a prepisuju i što ne bi trebali, a ono što bismo ti i ja uradili i može samo da pomogne. Ljudi misle da je lek, ja sam 1000 puta pričao o tome, ne znam više koliko puta treba da kažem. Kad nekog boli glava, na primjer, uzme lek i popije. A što te bolela glava? Što, da. Što te bolela glava, Burazir? Te bolela zbog pritiska, jel te bolela što si dehidrirao, jel te bolela što si iznervirao, na primjer, pa su ti hormoni poludeli. Što te bolela glava? Nije ti to lek. To je samo eto, neki lek protiv bola koji će tebi taj bol da utihne i to je to. A što te bolela glava? Šta je uzrok toga? Bolje uzmi 2-3 čaše vode, probaj prvo, pa onda da vidiš šta će bude. Meni se dešavalo, boli mi glava, ja se setim, op, uzmem 3-4 čaše vode, silom i prođe. A ne, naš, sad, boli mi glava, ajde lek, bao. Pa te čekaj da imamo što te boli glava, na primjer. Mislim, to je glupost, ali ajde da kažemo neka stvar koja može da objasni ljudima da je uzrok mnogo bitniji, da se reši uzrok, a ne samo sanirati posledicu. Jasno, to je posledica, da. Pa isto je tako, isto je to dobro poređenje zato što isto imaš insulinsku rezistenciju, piješ glukofaš. Ok, a zašto imaš insulinsku rezistenciju? Imaš usporenu štitnu žlezdu. Još jača priča je, imaš insulinsku rezistenciju, piješ glukofaš, a boli te uvo za ishranu totalno i niko ti nije rekao reč. I ti imaš i dalje insulinsku rezistenciju i dalje piješ te lekove, e onda ćemo da dođemo i do policističnih jajnika i do poremećaja hormona, pa ćemo da dođemo do antibaby pilule, pa ćemo da dođemo do jednu devojku s kojom sam ja radio iz Niša je. Ona ćemo ovo da vidi, verovatno i nema problema ona to, koja 9 godina nije imala menstruaciju. 9 godina nije imala menstruaciju. Znači, nijedan jedini dan. Kad smo krenuli da radimo kako treba, da se hranimo kako treba, sama je rekla, ja sam rekao, vidi, ja ne mogu ti određujem terapiju, molim te, ne želim da snosim nikakve posljedice. Ja ću da te usmerim što se tiče treninga i hrane. Ajde da probamo. Posle 3 meseca je krenula menstruacija. Ona izbacila lekove sama i krenula redovnije da dobije. Ali 9 godina, to je haos u organizmu. Znači, to je, ne znam šta da kažem, bukvalno.
I da, ali mislim i to 9 godina da je prošla kroz to, a da nije u to, tih 9 godina naišla na, znaš, nekog iole racionalnog i razumnog. A ja sam joj rekao, kako možda piši 9 godina lekova i da da ne razmišljaš i da to bude to. Pa kao, ajde, nisam i to je to. Pa i opet ne možeš ni nju da kriviš, zato što opet, ne krivim uopšte. Znaš, kao, nema ljudi, nemamo osnovno to neko znanje i stručna lica koja bi trebala da ti upravo na to upute. Nažalost, sad to je duga priča, ali ni oni nisu, naši doktori nisu imali nutricionizam u školi. Pa, oni... Ti videla moje gostovanje na Happy televiziji? Ne. Kad sam bio u studiju sa advokaticom, sa inspektorom, sa... Jesi vidio? Jesi vidio? Jesi, vidio si. Sa inspektorom, sa advokaticom, sa doktorom. Baš me zanima sad. Dobro. Ja ne mogu sjetiti ko je još bio. I bila je jedna žena koja se bavi ishranom samo. Mm-hmm. Koja, ja i ona smo bili na jednoj strani i pričali smo o hrani, mm-hmm. o tome, poklapali smo se dosta toga. Neke stvari se možda ona ne slaže sa mnom, neke ja sa njom, ali to je sve mm-hmm. u redu. Advokatica je bila tu za zloupotrebu lekova, inspektor isto da priča o tome, malo je otišla tema u drugu stranu, a gospodin doktor je bio tu i koji se sve vreme tokom emisije branio. Mm-hmm. Nikoga nije napadao, on se brani. Nikoga ne dira, on se brani. I onda smo imali mi jednu smešnu situaciju, bio si sigurno. Dobro, aj, neću, ponavljam, nebitno. Ajde. Mislim, čovjek kaže, viš ti, ja imam 62 godine, viš kako ja izgledam. Samo cepam drva i pijem 5 zajčarska piva, idem u lov i to je to. A čovjek ima 40 kg viška. Daleko od toga, ne želim nikog da vređam ništa. Daleko od toga, nemam taj... To je onaj doktor, to je poznati video gde ga je Miroljub Petrović baš napljuvao. Mislim, meni bilo neprijatno u njegovo ime, bukvalno. I meni je izletela rečenica u tom trenutku gde sam ja rekao, gde on meni rekao, viš ti kako ja izgledam, nikad nisam trenirao ništa, ja sam samo rekao, pa vidi se. I ne izgledate baš, da. Ja sam rekao, pa vidi se. Da, i da. Onda je voditeljka, u tom trenutku voditeljka, on je se naljutio, ustao, oni su pustili reklame, preklinula emisiju, on je izašao, počeo nešto da se, tu nemam pojma, nije, ja mu kajem rekao, sve u redu i da, ono, da. To je to, ali on, ajde, nemoj da se svađam, ja kajem, to ne menja čini da imate 30 kila viška i da treba malo da povedete račun o tome. Da, i ako ste doktor... Nismo se sad videli nikad više, rekao, dobro, nemoj, sve u redu. I ako ste doktor i ono, znaš koliko je, znate koliko je samo to inflamatorno, masno tkivo, da, nevrovatno dobro, je da... Dobro, mislim, ajde, da. Ali takve, da. To je, on se čovjek sve vreme branio, ja sam shvatio da sam ja ispod njega. Odmah u tom trenutku, razumiješ? Mm. Zato što je on doktor. Mm-hmm. I on je sam rekao, ja pa 10 mesta, pa opet ja. Mm-hmm. Ja kažem, dobro, sve u redu. I, znaš, nije nikakav problem, sve u redu. Ja sam shvatio da ti, da. Kad, kao običan nema. Čovjek, kad vidi njega u belom mantilu i vidi mene sa bradom i istetovirana ruka u trenerci, napucan, šta ovaj zna, nema pojma, rabađe, mm-hmm. nema veze sa životom, a ovaj beli mantil, ipak to je nešto mm-hmm. posebno, tu mm-hmm. ima dosta diploma, učenja, škole i na kraju ništa. I na kraju ništa i... Nažalost. Ja smem ruku ovde da dam, sad bukvalno da su treneri naši ovde na Balkanu, koji dobro rade, rešili više insulinskih rezistencija, više hormonskih disbalansa, nego što su ikad u Srbiji doktori rešili. To smem da se kladim bukvalno to i setim ovde ako nije tako. To je sigurno. Tu, znači, tu nema šanse. Da, to je sigurno, tu nema dileme. E sad možda ovo, ne napadam doktore, daleko od toga, čast izuzecima postoje stvarno koji jasne. Dobro rade i koji ono, nisam ja niko da sudim i da određujem, ali sam upoznao i stvarno ljude koji su onako, da kažemo, potkrepljeni znanjem i koji stvarno, opet ja se zapitam kao, ne znam dovoljno, daj da vidim šta mogu da naučim od njega. Mm-hmm. I to je strava, svaka čast njima, ali mislim da treba uvek pohvaliti onoga ko je dobar, ali mislim da je okej i skritikovati nekoga ko nije, zato što su to ljudi koji zaista utiču ljudima na zdravlje i ako ne možemo da verujemo nekome u belom mantilu koji je školovan i edukovan da nam pomogne za zdravlje, mislim, nismo daleko dogurali. Tako da, treba i jedno i drugo što se mene tiče. Da. E, najveće gluposti u ishrani koja ti padnu na pamet? Koje čuješ ono često da ti ljudi pošalju pitanje, ne znam, evo, meni je danas poslala žena na Instagram post ishrana po krvnim grupama i sad ima AB negativna, jagnjetinu nikako, ne znam, beli pirinač, ne...
integralni pirinač sme i onda ljudi dole komentarišu jeste, tačno, ja sam abe negativna kad pojedem jagnjetinu. Ja gledam ljudi umirem. Moji, šta da kažem? Ja ne znam, znaš, šta reći? Znaš šta je meni najgore? Najgore su mi oni testovi intolerancije. Da. To da. Je nešto nevjerovatno. Znači, to je APP. Da, ako da. Prođe, prošlo je. Veruj mi. Imaš listu namirnica, oni ti tamo nešto intoleranciju, mere ti IgG, koji se inače i antitela moraju da reaguju na bilo šta. I sad odu ljudi tamo i kad mi pusti listu, sve crveno. I okam, ništa, ti krenem da paseš travu. Da paseš travo. Ja kažem, čekaj, stani, molim te. I postoji naučno istraživanje koje pričaju o tome da, eno, ja sam to čitao, ne znam kako se zove sajt, nešto, NBSC, nešto, ne znam, ja da ne lupam sad, gde ljudi objavljuju studije, odnosno naučnici, gde su oni dokazali da ti testovi intolerancije nemaju veze s mozgom. Ja sam snimao reel o tome, imam na Instagramu, obnovit ću ga, sad sam se i setio taman, gde sam govorio o tim testovima intolerancije da rade APP. Ako prođe, prošle. Ako pogodi, pogodio je. Razumeš? Testovi intolerancije su odlična onako oportunistička biznis ideja. Pa ima tu para. Zato što ne koštaju puno da se urade, lepo se naplate i kao zvuči, znaš, zvučno je, ljudi vole. Ali sama pomisao da neko uzme tebi dlaku i na osnovu dlake odredi šta ćeš da jedeš? Ne da ne može na osnovu dlake. Jasno. Nego pitanje da li može na osnovu uzorka krvi da ti odredi. A kamo li na osnovu dlake da ti odredi? Šta ćeš ti jedeš? I šta tebi odgovara, šta tebi ne odgovara? Da se razumemo. Alergotestovi su nešto drugo. Znači, alergotestovi su nešto drugo. Znači, alergotest je nešto što tebi izaziva alergijsku reakciju. Tvoj organizam ne prihvata. To je to. Imamo oticanje nosne duplje, imamo oticanje jezika, oticanje svašta nešto, gde čovjek može i da dođe do gušenja i svašta nešto. To su neke alergijske reakcije. I to je nešto sasvim drugo. Alergotest je nešto drugo, test intolerancije je nešto drugo. I to nema veze jedno s drugim. I to ljudima treba pojasniti. Da, pa evo možemo da kažem, eto, alergija kad je uključen imunni sistem tela i uzrokuje reakciju zato što uzrokuje i reakciju imunog sistema zato što organizam prepoznaje nešto kao strano telo i toksično i napada ga. A intolerancija, mislim, samo je reč kaže, malo vam nešto ne prija, tu GIT sistem je tu uglavnom uzrok i to je to. Ne postoji ni jedan test koji može da vam kaže na što ste intolerantni, osim ako, jel te, nemate pogotovo ono... na osnovu dlake. A dlake, ali čak ni iz krvi, zato što ovo što si spomenuo, upravo je to. Znači, oni gledaju, ako gledaju iz krvi, gledaju to IgG antitela. IgG antitela, memorijska tela, svako zna ko je biologiju radi, ono, i biohemiju. Znači, memorijska antitela pojavit će se na bilo šta što ste uzimali. Da. A pogotovo pojačano upravo to što ja znam, kada smo to i u škole, kada sam studirala i od klijenata kad pošalju, evo ja baš, i ja kažem, da li je koincidencija što uvek smo baš najviše intolerantni po testovima za intoleranciju na ono što stalno jedemo. Da. Kao ja baš na tunjevinu baš volim. Pa zato jeste, zato što su IgG tela memorijska. Tako da, a to nije nikakva loša nauka, reakcija organizma, to je nešto normalno što se dešava. Naravno, to je to. I reagujete na sve, to je ono, to memorijsko, jednostavno organizam to prerađuje i ostaje to u telu da kao napravljena ta neka veza da je to bilo, ništa strašno. Tako da, ok, testovi za intoleranciju su i meni. Šta ti još nešto pada na pamet? Što se tiče ishrane, zabuda za ishranu. Meni je ugljeni hidrati i dalje. Ugljeni hidrati goje i videla sam, neko mi je poslao viralan snimak, da li je moguće da ljudi dalje to propagiraju. Kaže žena, ne, kao u šest mora da se prestane da se jede. Jer ako prestane da se jede u šest, ispravit će me neko ako grešim, možda ćete znati ko je video, i mora da se prestane u šest, zato što ako se ne jede, posle šest nećete biti gladni sutra. To je to. Da, i kao ona ima svoje endokrinološko objašnjenje, ali to je to. Tako da meni je ugljeni hidrati goje i prestanak da se jede u šest. Meni ovi testovi, to je vrhunac svega, test intolerancije. I recimo, ne znam, ajde, kad mi upoređuju dve namirnice, ne znam, kad me pita neko, na primjer, da mu dam neku, neka mi upoređuju dve namirnice, lupom gluposti, kad mi neko pita da mu dam neki napitak,
da on reši svoje neke probleme. Ja kažem, Burazeru, izvini stvarno, ali ja nisam onaj iz Asterix i Obelix, sad ti smućkam nešto i da ti sad rešiš tu tebi sebi problem i to je to, op, ti si jak sad. Čekaj, brate moj, ne može to tako. Da, da, da. Ove, dobro, a neke zablude što se tiče treninga, dugo si radio i kao trener i sad kao online trener, pa sigurno ono, imaš iskustva šta je nešto što ljudi misle uglavnom da treba, a ne treba. Pa lokalna lipoliza. Mislim, ajde sad da kažemo da će radom trbušnjaka da skinu ili žene. Visim i ovde, jel možemo to malo da pritegnemo? Kaže, može, rekao, sad moram da ti objasnim da su ovde masti, ovde mišići, to su dve različite tkiva, dve različite stvari kao nebo i zemlja. Ovo moramo da potrošimo, ovo da gradimo. Ne ako se pita profesorka biohemije. Dobro, ja sam nju poštovao i bilo mi je baš drago sa njom i ona me dosta toga naučila, ali tad smo se zakačili. Možda ona to tako nije ni mislila, ajde, ali ono. Da, tako si ti nekada skontao da jeste bilo. Ove, lokalna lipoliza, ok, da, to je dosta velika zabluda. Što se tiče treninga, meni je ona definicija za definiciju više ponavljanja za maslomanje. Da, dobro, to je klasika, to nema šta. Pa da, pa to je klasika, nema to šta. To svi misle tako i to je to. Da, to ne može nikako da se promeni ta zabluda. Ne mogu da obrazlažem, nemam sad inspiraciju trenutno za to. Pa evo ja, ajte, oni se vode, da obrazložimo malo tu temu, da bi ljudi shvatili, vode se ljudi time da što više ponavlja odrade, da će više na taj način mišići doći do izražaja. A naravno da to nije tako. Mislim, kad imamo bukvalno što manji procenat masti. Evo, da navedim primjer, odmah moram. Meni se ljudi javili kako da dobijem vene. Mm-hmm. Što već. Mm-hmm. Šta treba da pijem, kaže. Mm-hmm. Ja kažem, brate moj, moram da te zaustavim. Kažem, lepo mu objasnim. Procenat masti visok, procenat masti nizak. Vene imaš svakako, samo su malo tapacirane, što se kaže. Znači, ne vide se jer su malo pokrivene sa tim. I sad veći broj ponavljaja, on misli da će tako da što više izađu mišići, da se što više vidi. Ne, moraš da ih izgradiš. A, znamo svi principe hipertrofije i to je to. Znači, neće biti ono, sad 30 ponavljaja za definiciju, 5 do 8 ponavljaja za masu. Mm-hmm. Mislim da je to je definitivno i mislim da je nekako percepcija, znaš, ono kao uglavnom žene hoće definiciju, pa onda one kad vide veliki bodybuilderi, mišićavi ljudi, dižu teške tegove, čim su teški tegovi ne možeš da izvodiš ne znam koliko ponavljanja i onda oni to povezuju kao velika težina, mali broj ponavljanja, ja hoću suprotno i onda kao, znaš, mala težina, veći broj ponavljanja. Da. Mislim da je i to neka. Mislim, ljudi, rekreativci moraju da razdvoje uopšte bodybuilding, odnosno profesionalni sport od rekreativnog sporta. Mm-hmm. Profesionalni sport nije zdrav sport. Mm-hmm. Tačka. Nijedan, da. S tim sam rekao sve, zato što jednostavno, evo, Đoković je profesionalni sportista i on sam zna šta sve trpi, šta sve osjeća i šta ga boli, šta ga ne boli, šta će tek da ga boli, tako da rekreativni sport je zdrav sport, profesionalni sport nije zdrav sport, tačka. To je to. Pa isto, ja bih se nadovezala to isto kao ishrana. Meni su postdiplomski bile sportska ishrana i ja odgovorno tvrdim da je sve što se radi u sportskoj ishrani direktno kontra, ajde ne sve imaju neka osnovna pravila, ali dosta toga je direktna kontra onome što bi trebalo da se radi samo za zdravlje i dugovečnost. Pa recimo. Tako da sam taj primer, ne znam, 10.000 kalorija od kojih je 700 grama prostog šećera zato što ne možemo drugačije da ga unesemo, je nešto što je apsolutno suprotno svemu što bismo radili. Ja sam futbolerima davao s kojima sam radio, javljali su mi se ljudi da vodim hranu, ranije sam to radio, više ne. Davao sam njima hleb sa džemom. Naravno. Pa to je mora da unese, on se troši dva treninga dnevno, plus tri treninga snage. Znači, to je nešto sasvim drugo i druga sfera. Totalno kontra. Znači, profesionalan sport nezdrav, rekreativan sport zdrav, sportska ishrana u tom ekstremnoj varijanti nezdrava. Jesu možda namirnice slične, jer će i taj kako da kažem, profesionalni sportista da unosi proteine preko jaja, ribu, meso, mlečne proizvode, to će i rekreativac da radi. Ali količine, ali su količine drugačije, suplementacije i sve ostalo drugačije dosta. I ovde da, prosti izvori koje moraju da se trpaju, nikako preporučivo za ono, generalnu populaciju. Da nemaju toku potrošnju, to je logično. Da. To šta?
I nemaju, mislim, u ostalom nemaju ni metabolizam. Čak to je isto, mislim, ajde sad da ne dužimo sad tu temu, ali ja baš to često pričam sa klijentima koliko je drugačije jednostavno neko ko trenira ceo život i neko ko ima, ko se dobro hranio, ko ima izgrađen metabolizam, svašta može da podnese u odnosu na nekoga ko je sedentaran i to. I možeš da daš identičnu ishranu dve različite osobe sa različitim neće životnim, apsolutno sve će biti različito. Pa, tako da... I direktno utiče količina mišićne mase, to sam se uverio 1000 puta i tu nema šta, tu nema govora. Znači, kad čovjek ima više potrošača, odnosno mišića, moći će i mnogo više da jede. Ja, na primjer, sad, evo iskreno, ja svoj trening radim, kad tako nemam neke ambicije, nešto sad da ja tu budem, wow, da budem nešto, da pucam daleko od toga, ja radim da bi mogao da jedem. Iskreno ti kažem. Ja volim da sednem u kafanu i ovako i pojedem ogromne količine hrane, ali mi se ne vidi. Ja sam iskusila obrnutu stranu medalje gde sam ja prošla kroz taj jedan proces što nekada mi se desi sa klijentima, mada mislim da nije dobro, je bukvalno, znaš ono kao jedeš manje, usporavaš metabolizam. E ja sam radila tako kontra, jela više i došla na tu jednu tačku gde ja moram toliko da jedem da bi održavala svoju kilažu, da čim spustim se ispod toga, znaš, meni je deficit ne za 2700 kalorija. Šta da radim, druže, dobro, kada pojedem? Potrošnja velika. Jeste, mislim, nije to sada, to je nekad bilo. I onda sad neko mene pita kako ti možeš, lupam, vide me, jedem, ne znam, sikali su me ispred neke pekare i neko je kao, kako ti možeš ovo? Ja kažem, ja mogu, ti ne možeš. Da, razumeš, ne mislim sad ja sam ja neka super žena, nego mislim, to mi se dešava i sa klijentima. Prosto njihov metabolizam zbog svega, ako su bile sportiste profesionalne dugo, ako su navikle dobro da se hrane, mnogo dedu, pa su prošle neki taj, kao, da kažemo, rekreativni bodybuilding gde je bulk bio, gde se jelo i to, ona može da pojede šta hoćeš, kolokvijalno, ne lepi se, mišić uzima sve, insulinski je senzitivna, taj, na engleskom se kaže nutrition partitioning, to kako će organizam, šta će da radi sa nutrijentima je dobro naspram, znači njoj će da se nahrani organizam, nahrane mišićne ćelije, malo će da se ono sačuva u mišiću, malo u jetri za sutradašnji trening, a neko koje nema mišića, ko je sedentaran, kome je metabolizam usporen, to isto će da pojede i odmah će da mu skoče oni trigliceridi, zato što faktički mu ne treba ništa od toga. Akumuliraće i to je to, nema šta. Da. Zanima me, kako se ti hraniš i kako treniraš ovih dana? Ja sam sad tokom praznika i pre nove godine nešto imao problema sa imunitetom, definitivno. Mm-hmm. Imao sam, a to sam i ja kriv, zato što nisam ni spavao dovoljno, ni ništa, i oko posla i oko svega bilo je dosta posla. Ima ga i sad, na hvala Bogu. Ali nisam spavao dovoljno, to je bilo 5-6 sati, ne ni toliko nekad. Mm-hmm. I to se moje odrazilo na moj imunitet, gde sam imao prvo stomačni, to jest prvo sam imao problem sa nekim virusom, nemam pojma, sa disanim putevima, da, respiratorno. Kasnije, sad dočeka sam se vraćao 1. januara, krenuo je stomačni virus, katastrofa, užas, znači to je bilo putovanje, bili smo u Mionicu, tamo neke Brvnare, ja sam bio sa bratom, snajkom, prijateljima, kumovima i tako, gde smo se vraćali. Uhvatio je virus nas 6, nismo se otrovali hranom nikog, zato što je prvog dana kad smo stigli jednu komšinicu uhvatio, gde smo se vraćali od tuda, znači ja i kum smo jadni u duetu povraćali da svakoj drugoj pumpi, užas, katastrofa, znači to je putovanje za pamćenje, gde smo 400 km, to je negativno, događaj je pozitivnih, imam mnogo, kako kažem. Da se vratim na temu, i onda sam tu imao neke pauze što se tiče treninga, ali opet nisu bile duge, ali sam se hranio s brda s dola. Gledam ja uvek i kad se hranim loše, gledam da unesem količinu, da unesem u svakom, da ne bude obrok samo pecivo i to je to, ne, nego da bude obrok, ako već hoću da pojedem neko pecivo i nešto, da u tom obroku imam i neki izvor proteina i to je to, znači uvek mi je baza protein. Tako da sam se do Božića hranio onako zbrda zdola, od Božića nadalje sam krenuo opet po nekim svojim principima, gde ja konkretno ne mogu da ne jedem 5-6 puta dnevno, jedem 5-6 puta dnevno, to je svaki obrok sadrži 40 grama proteina, recimo, da su to jaja, meso, riba, nebitno, jeo sam i po 30 jaja dnevno i planiram to da uradim sad. Da, mi je kolesterol bio snižen, bukvalno, snižen je bio stvarno, i trigliceridi su mi sniženi.
Znaš, tako da to sam radio s namerom tom. Planiram još neke stvari takve da odradim, da te mitove skinemo više sa dnevnog reda. Šta sam teo ti kažem, da, hranio sam se, sad sam od Božića krenuo nadalje da se hranim kako treba po tim mojim principima. Ja uvijek unosim dosta ugljenih hidrata. Pa nisam nikad ispod 300-400 grama sigurno. Meni je to super i onda imam više snage na treningu. Pa kažem ti, svaki obrok je nekih 40 grama, 5-6 obroka, zavisi. 200-250 grama, zavisi kako kad. Ne uvek, ali eto da kažemo neke. Da. Što se tiče masti, to su žumanca, naravno, holesterol, ovo ono. Ako stavi maslinovo ulje u neku salatu i oršaste plodove. Omega-3, naravno, to je to. Losos jedem često, tako da i omega-3 ne unosim toliko, ono da kažem, nešto previše sad. Što se tiče treninga, trenirao sam svaki dan. Da, i danas, pa ne znam šta znam, sat vremena mi nekako ono moram i to je to. Ako ne odem na trening da se desi, onda odem uveče sat i po šetnja. Da, ali brzi hod je to više, nije lagana šetnja, dišem na nos sve vreme, ćutim, šetam i to je to. Da. A trening bodybuilding stil ili? Što se tiče treninga, ja radim najviše posjećaju, imam mnogo iskustva što se toga tiče. Mm-hmm. Skoro ja sam u teretani, sigurno, pa ja mislim, ja imam 15 godina sigurno tamo i dosta sam stekao iskustva. Ja kad odem, ja nemam nikad ništa isplanirano, nego kad odem tamo, ja tad mislim šta ću da radim i to je to. Zavisi, nekad stavljam, trpam kilaže, nekad ne. Nekad, vidi, ja kad se uhvatim za bučicu 30 kg, ja tačno vidim da li ću to, da li mi je teška ili nije teška. Ako nije, onda cepam trening. Ako jeste, onda spustim intenzitet, veći su pauze i to je to. Dobro, to je zato što imaš toliko iskustva da, to ne može sa sobom, svako, ne može da moramo da napomenemo nikako. Ali da, kad imaš toliko iskustva i kad si prošao sve što ja si u tom... Ja sam se i takmičio i svašta nešto prošao i da. Znaš svoje telo, znaš sve i možda osjetiš da ne preporučujemo početnicima. To je to što se mene tiče. Hvala ti, Marko. Hvala tebi na pozivu, drago mi je. Meni je bilo strava, nadam se da ćeš mi doći ponovo. Hoću kad god zoveš, ja odmah možeš ujutru pustiš poruku, ja sam uveče to. To, i obećavam bit će neki Sinan ili neki Kemal u pozadini. Naravno što da ne, to slažem se uvek. Hvala ti puno. Hvala tebi na pozivu.